Evo nas, znači, pred odlazak ove naših drugara sa Banovog brda. Tu smo u rudniku Bakra Majdanpek. Videli su jedan veliki kamion, pa bi malo da čujem njihove utiske prvo svemu ovome ovde, a posle i kako je bilo ovih 5 dana ovde u Majdanpeku. Zoveš se? Nađa. Nađa, reci mi ovako, kad si videla ovaj kamion, na što si prvo pomislila? Pa, da. A da li si negde videla veći kamion? Ne. A recimo kad bi neki, onaj normalan auto u kojim se recimo voziš, stao pored njega, dokle bi bio kamion? Pa kamion bi bio mnogo veći tog automobila, ne znam koliko. Aj mi sad kaže ovako za ovih skoro 5 dana punih, šta si naučila ovde, si naučila nešto? Pa da čuvamo prirodu, da ne bacamo otpadke u šumu. I svašta nešto sam naučila. A jesi radila, jeste radili u nekom domaćinstvu, jesi nešto radila, skupljala drva ili tako? Pa i jesmo, palili smo logorsku vatru. I je li bilo lepo? Da. Nije padala kiša? Pa... Malo, jel? Da. Dobro, znači sve u svemu si zadovoljna? Da. Da li obećavaš da ova poseta ovde i ovo druženje neće da bude zadnje, da ćete verovatno da ostanete u kontaktu vi i ovi učenici ove naši iz Debelog Luka? Da. Dobro, srećan ti put i da stigneš lepo kući. Ti si? Kako bi ti opisala, recimo, doći ćeš u Beograd, doći ćeš na Banovo brdo i onda roditeljima trebaš da kažeš šta si ovde videla. Kako ćeš to da im opišeš? Pa... Recimo ovaj kamion. Veći je čak i od moje mame i tate. Samo je guma veća od mame i tate, a recimo ovako imali neka zgrada ovako visoka, ima i višnja, ali ima ovako ogromna zgrada, znači široka i visoka. Pa i nema. I nema. A tamo u ovoj radionici, u ovom ekokampu, šta ti se još najviše svidjelo? Šta ti je bilo najzanimljivije? Svidjelo mi se što smo pravili neke dnevnike gde smo razne stvari učili. I šta je to što si ti recimo naučila, samo mi kaži jednu stvar? Da čuvamo prirodu i da ne bacimo otpadke u nju. A jesi željna grickalica? Mm-mm. Nisi, dobro. Ti se zoveš? Luka. Luka, ovako, šta se tebi prvo najviše svidalo u ekokampu i ovaj, u druženju sa drugarima ovih 4-5 dana? Pa, meni se najviše svidalo zapisno drvo koje se nalazi u školskom dvorištu, zato što u Debelom Lugu nema crkve, pa onda svake godine dolazi sveštenik iz Majdanpeka i on ureže krst u to drvo. Znači, to ti je ostavilo ovako najlepši utisak na tebe. A da li si možda slikao to? Pa, nisam slikao, ali ću to da nacrtam kod kuće. Znači, tu ti je već uslikano u glavi, samo treba da ga nacrtaš. A recimo, jesi video nekad sličan kamion ovome, pošto smo sad u rudniku? Pa, videla sam jednom kada sam išao u Italiju, roditelji su me vozili na rudnik i onda smo to tako videli. E, dobro, onda tamo ima slični kamion. Znači, sve u svemu sviđalo ti se ovde, je li tako? A ako bude bilo prilike, da li ćeš ponovo da nas posjetiš? Naravno. E, dobro, srećan ti put. Ti? Hvala. Ja sam Teodora. Reci mi ti šta ti se najviše svidjelo za ovih 4-5 dana i šta si naučio, znači nešto što ti ovako misliš da ti je baš potrebno za dalje. Meni se najviše svidjelo što smo dali deci iz škole poklone i kad smo palili logorsku vatru. A kako je sve to izgledalo kad ste palili logorsku vatru? Šta ste radili sve? Ste se igrali, ste pevali? A, pekli slaninu, igrali, pevali, sva što smo radili. I jel je bilo lepo ovako ukusno, slanina? Bilo je. Dobro, jeste se lepo pozdravili sa svojim drugarima i obećali da ćete bar preko interneta ili Face-a da se čujete. Jesmo. Dobro, hvala ti lepo i srećan ti put. Ovaj mali sa šlemom se zove? Ja se zovem Dušan i... Iz koje si škole, ajde da samo ponovim. Ja sam iz škole Banović Strahinja i... Ovaj šlem, jel te žulja malo? Pa ne, šlem je normalan i prije mi. Prijati, naročito kad je sunce. Dobra, zašto recimo služi šlem, kako bi ti rekao? Pa ja bih rekao da nekim radnicima šlemovi služe da u slučaju odrona da im ne povredi glavu, da bi bilo manje povreda, da ne mogu tako lako da umru, nego da, na primjer, samo polome ruku. Dobro, evo sad na ovom rastanku želimo ti sve najlepše.
da ovaj, to znanje koje si ovde naučio preneseš tamo nekim drugarima koji nisu bili ovde i želimo ti srećan put. Hvala vam i ja bih sad želeo da dam mom drugu Marku šlem. Hvala. Stavi ga na glavu da probaš. Ajde probaj ti šlem. E, tako. Lepo ti stoji crvena boja, znaš. Hvala. A ti se zoveš Marko, tako? Ti si koji razred? Drugi. Marko, a tebi, jel ti ovako ove šlem, jel ti je nezgodan kad ti je na glavi? Pa malo, pošto mi je... Malo je veliki, jel? Da. Dobro, kaži mi, ove, šta je na tebe ostavilo najveći utisak ovde? Ovaj holpak ili nešto tamo u debelom lugu, ona logorska vatra? Pa meni, na meni je otišao utisak u debelom lugu kad smo pravili logorsku vatru. Šta si radio ti tamo sve, si skupljao drva, jeste, šta ste imali, ste imali neki zadatak? Pa da, morali smo da ljuštimo drva da, na kojim smo stavljali slaninu i onda smo tako pekli. A je li bila ukusna slanina, dođi vam. Da. Jeste bila ukusna, dobro. Pa da li ćeš recimo imate tamo vi u Beogradu neki parkić, neki šumarak da odeš jednom s roditeljima pa da isto tako napraviš da im pokažeš taj recept sa slaninom? Da. Važi, srećan ti put i da nam budeš dobar. Ti si? Stefan. Stefane, ajde i ti da mi kažeš šta ti se najviše svidelo ovdje? Kad smo pravili logorsku vatru, ispirali zlato. A ispirali ste i zlato, pa to niko nije pričao. Jeste našli nešto? Da. Šta ste našli? Ja sam našao mnogo srebra. A srebro si? Pa dobro, nije to ni tako loš. Ove, a jesi ispakovao to kao suveniri da poneseš odavde? Dobro, a ovaj kamion, kako ti se čini ovaj kamion? Super. Jesi video nekad ovoliki kamion? Da. Nisi nikad. Dobro, i kad ga budeš opisivao, kako ćeš, čime ćeš da ga uporediš, mislim, tu njegovu veličinu? Mnogo je veći od ostalih. Dobro, hvala ti. Ima li još ko? Jesi ti pričala? Ja nisam. A ni ti nisi pričala? Dobro. Ajde, kaži mi kako se zoveš. Nađa. Nađa, kaži, šta se tebi najviše svidalo? Meni se najviše svidalo što smo upoznali nove drugare. Da li si se baš sa nekom drugaricom ili drugarom baš onako lepo družiti? Pa sa svima. Sa svima, dobro. Dobro, i da li ćete da se čujete, da održavate kontakt kad budeš? Pa ne znam, možda. Dobro, ali... Vredi se potruditi, jel' tako? Ti si? Emilija. Emilija, ti si koji razred? Drugi. Kaži mi, Emilija, kako ti se sviđa ovaj kamion? Pa, mnogo je veliki i mnogo mi se sviđa. A da li bi smela da se popneš gore? Pa, smela bi, ali bih se malo plašila kad gledam dole. Dobro, on je baš, baš visok. Znači, ovaj, ima oko 3,5 metra, mu je samo guma. A zamisli ovo još gore. Šta ti se još u debelom lugu svidalo? Pa svidjelo mi se što smo ispirali zlato i igrali oko logorske vatre. A jesi ti još si našla neki zlatni grumenčić? Pa našla sam neki žuto-beli, a sad ne znam da li je to zlato ili srebro. Dobro, neka, to je tvoje zlato iz debelog luga i ti ćeš tako i da ga zoveš i da ga čuvaš, jel' tako? Dobro, ima li još ko ti? Ti se zoveš? Katarina. Katarina, koji si razred? Drugi. Drugi razred. I kako ti se ovde svidjelo? Ajde malo kaži. Pa svidjelo mi se sve što smo radili, pogotovo što smo ispirali zlato i što smo upoznali mnogo novih drugara. A ona logorska vatra koju svi pominjete? Je bila lepa? Da, tamo smo uzeli neke štapove pa smo naboli slaninu i slaninicu i onda smo pekli na vatri. Baš sam rekla tvoje drugarici, eto recepta, da kad dođeš kući u nekom parkiću ili šumarku, spremiš roditeljima slaninicu na tako drvcima. Važi. Ajde, budite mi dobri i lepo putujte. Ti se zoveš? Jakov. Jakove, koji si razred? Drugi. I kaži mi, Jakove, šta ti se najviše svidjelo? Meni se najviše svidjela Rajkova pećina kad smo palili logorsku vatru. A u Rajkovoj pećini, je li ti bilo hladno? Ne. Nije toliko, jel? A šta ti se tamo unutra najviše svidjelo u Rajkovoj pećini? Pa, Jesi vidio one stalaktite i stalagnitone, razne oblike? Najviše mi se svidjela ježeva dvorana u Rajkovoj pećini. Vidiš kako si zapamtio. Jesi to zapamtio kao onaj tvoj drug, ono drvo, pa ćeš to negde i nekada nacrtaš, jel? Da. Dobro, pišeš li možda neki dnevnik ili kako? Ne. Mislila sam da tu zabeležiš nešto, ali dobro, u nekoj sveščici će to da se nađe sigurno. Dobro, ja mislim da su svi... A on nije, dobro.
A i vas, a i ti nisi, dobro. Dok nas ne izbace, mi ćemo da budemo tu. Kaži mi kako se zoveš? Stefan. Je li Stefana, šta ti je ovo na majici? Šta piše ovo na majici? Rudnik. Tako, jesi doneo ovu majicu ili? Ne, mama mi je donela. A, mama ti je dala. Reci mi koji si razred? Drugi. Šta je na tebe ovde u Debelom Lugu ili recimo u Rudniku ostavilo najjači utisak? Šta ti se najviše svidjelo? Pa druženje i paljenje logorske vatre. Aha, s kim si se na... I Rajkovićina. S kim si se najviše družio? Pa sa drugarima. Kako se zove jedan bar? Mihajlo. Dobro, jesi lepo spavao? Da. Jesi. Nije su te pojeli komarci? Nisu. Eto vidiš. I komarci su znali da dolazite pa su bili malo bolji nego inače. Ti se zoveš? Bogdan. Bogdane, ti si koji razred? Drugi. I kaži mi ovako ovom kamionu malo, jesi ga lepo ovako pogledao? Aha, da. Jesi imao nekad ovako prilike da vidiš ovako veliki? Ne. I kako kad dođeš kući, kako ćeš da kažeš, s čim ćeš da ga uporediš? Veliki je kao? Kao, ne znam. Kao ne? Preveliki. A da li bi mogao da ga nacrtaš? Pa ne znam, mislim da da, ali... Dobro. Dobro, ti? Smo pričali? Nismo pričali. Ajde ovako, reci mi kako se zoveš. Mihajlo. Mihajlo, tebi šta se ovde najviše svidelo u Debelom Lugu? Najviše mi se svidelo kad smo išli u prašnjumu Feljašanu i kad smo palili logos u vatru. A šta si radio ti tamo? Jesi pomagao oko skupljenja drva ili paljenja vatra? Ne, mi smo samo nabadali slanjali i pekli. A ko je jeo posle? Mi. Pa znači nabadali ste i pojeli. Dobro, ovako, da vam poželim srećan put. Bilo mi je mnogo lepo da se družimo s vama. Žao nam je što nismo mogli baš sve da ispratimo, ali takva je situacija, sve smo nešto na brzinu. I da nam lepo stignete u Beograd i da se vidimo možda sledeće godine. I evo nas ispred samog autobusa, samo što nije krenuo, sa učiteljicom Daliborkom koja je prošli put bila malo prehlađena, pa smo jedan, da kažem, kratak intervju od sad, odložili za sad. Ovako, znači, prošlo je tih skoro 5 dana, vaši utisci i sve što mislite da se postiglo sa ovim ekokampom. Pa mi smo prezadovoljni i zaista smo presrećni što nam je uopšte omogućeno da provedemo 5 predivnih dana u Debelom Lugu. Želela bih da se zahvalim stanovnicima Debelog Luga koji su se zaista potrudili da budu pravi domaćini i dali su sve od sebe da se osjećamo lepo i da nam ovaj boravak u Debelom Lugu i uopšte u Majdanpeku ostane u jednom dugom i lepom sećanju. Zahvalila bih se i Šumarskom fakultetu Beogradu koji je učestvovao u ovoj akciji kao i Kulturnom centru Čukarica. Dobro, Daliborka, šta kažu dečica? Ne su zadovoljne? Deca su prezadovoljna, koleginica i ja smo takođe prezadovoljni jer smo doživele nešto potpuno novo i neočekivano. Juče smo bili u Prašumi, vozili smo se velikim kamionom i to je za decu bio jedan neponovljiv događaj. Dan pre toga smo bili u Todorovoj reci, ispirali smo zlato i to je bilo nešto što oni do sada nisu imali, mislim, nikada mogućnost da dožive. Tako da su prezadovoljni. Čujem da su poneli neke suvenire od Anka. Jeste, mislim, torbe su nam čak duplo teže nego kad smo dolazili. Natrpali su i rude i sve što su mogli da ponesu za uspomenu. Kažemo, oduševljeni su, zaista su oduševljeni. Vaš posao kao učiteljice ovako sa strane gledajući veoma, veoma zanimljiv, ali je i veoma, veoma, veoma odgovoran. Ali ja mislim da vam ovde je bilo, da kažem, malo olakšanje u tom čuvanju, jer svuda je samo trava, samo šuma, znači nema auta, nema prelaska preko pešta, preko ulice. Jeste, potpuno ste u pravu. Znači, deca su bila slobodna, uživala su u prirodi, mnogi od njih nikada nisu čak ni bili na selu. Kažem, za njih je ovo jedno neponovljivo iskustvo i rado govore da bi ponovo došli. Znači, u to ime mi mislimo da deci trebaju neke želje da se ispune, pa i ponovo.
Voleli bi da se ovaj ekokamp stvarno ponovi, jer to je jedna ideja koja je stvarno mnogo bitna i što se čuvanja prirode tiče i uopšte edukacije dece. Hvala vam puno, još jednom srećan vam put. Evo, autobus je već krenuo, pa da ne bi ostali, mada vam se možda ne biste žalili, srećan put i prijatno. Hvala i vama sve najlepše i pozivamo decu iz Debelog Luga da sledeće godine recimo budu gosti u Beogradu. Rado ćemo ih ugostiti i odužiti im se za ovo divno gostovanje. Sve najbolje. Takođe, Daliborka, prijatno.